spreman, Mihajlo? Šta ćeš da radiš sad? Da pevam 10 lutih gusala. Da čitaš. Da čitam 10. Gde to piše? Evo... Tu. Dobro, ajde, čitaj mi. 10 lutih gusala da su u moj klevet. Jedan pao s kleveta, ostalo ih 9. 9 lutih gusala, da se ne znaju ko sam. Jedan samo spava, ostalo ih 8. 8 lutih gusala, ja ih ostao gledam. Jedan pao u nesvest, ostalo ih 7. 7 lutih gusala. 7 lutih gusala. Pobegao na blest. Jedan pao na glavu, ostalo ih 6. 6 lutih gusala. Krenuo u svet. Jedan se izgubio, ostalo ih 5. 5 lutih gusala. Te tako letili. Jedan pao u bunal, ostalo ih 4. Leteli gusala, da su njima vli. Jedan pukao od muke, ostalo ih 3. 3 luta gusala. A povrem ih je jedan sam zmizla, ostala su 2. 2 luta gusala, a povrem jedan. Jedan se okrisa, da su ostao 1. 1 luti gusala. Postajan jedan. Plasta se istopio, ostao Nijedan. Sve si pročitao? da. Jel ima još? Da. U svakom? Plagel, svakom plagelita, ja sam plava, sve u ledu i može da se spava. Spavanje lepo. Organizmu prija. Organizmu prija. Uspavao sam gusare. Spava sam gusale, da spavam i ja. Bravo, Miki! Aplauz za Mikija koji je sve pročitao. Miki, koliko imaš godine? 3 godine. A kako tu piše? Jel tu piše sa azbuku ili sa abecedu? Sa ABC tu piše ili sa azbuku? Kako piše? Sa azbuku. Sa azbuku. Sad ja ću to gledati. Na koji je to jezik? U 91. U 91. Da. Sad ja ću to pevam. Ili smo u Afriku da sadimo papriku. Jel znaš sam da pevaš? Da. Ili hoćeš da čitaš, a? Na koji broj? U 105. Ne u 105. A možeš da nađeš? Da. O jeste u 105. Išli smo u Afriku da sadimo papriku. Snadenu žutu, švingali ljudu. Šta da piše? Jednogrba. Jedna grupa kamila, ona se pomamila, sada stvorila. I tada nagolila je male ciklane, misli to su banane. I zebra I zebra je videla je videla kao joj, jako joj. Šta pita? svidela. Ako joj se svidela, klizi glavni papagaj, misli nego hoće fly. Gledam, Gde si stao? sad to pisa. Gde, ne vidim. Tu sam stao. Tu si stao. Gledali smo žirafu. Gledali smo žirafu. Misli? Mislim, ne za
uz kavu. Ni reč, nisu. Inac su kazali da su to smazali i samo su suzili. Sada se zanidi. Bravo. Jel ima još? Da. Gdje si stao? Tu. Na... Ništa nisu slutili. Maza se ne vidi nisam. Sad kuka. Kuka pale Afrike, sagnal se poklika. Crvene izute, fine ali ljute. Bravo, Miki, super. 2 pesmice si pročitao. Odlično. Mogu da ladim s 2 lica. Šta da radiš? Mogu da ladim s 2 licu. Zdravicu, zdravicu. Kakve, 2 lica. kakve zdravica, kako se kaže? A prstići, hoćeš da mi kažeš prstići kakvi su? Kako? Kako prstići? Prsti je u 33. U koji broj? 33. 33. Da. Pitamo prsti. 33. Jesi našao 33? Jesam. Dobro, hoćeš da čitaš ili da mi pričaš samo? Vidi. Tu je. Vidi to. Naopako. Da. Dobro, ajde sad čitaj prsti. Prvi prst je pazar. Prvi prst je palac. Plavi lada znalac. Prvi prst je palac. Plavi lada znalac. Drugi plavo kaza i niga ne laze. A srednji treći one ponajvati. Četvrti domali, posebno se hvali. A mali i najmanji. Najslabiji, najtanji. Bravo, bravo Miko, super si to uradio. Kaka znala.